2018. ostaće upamćena kao jedna od najtežih godina za voćarsku proizvodnju. Berba uveliko traje, a proizvođači ne kriju nezadovoljstvo otkupnom cenom. Kajsija je možda i najviše stradala zbog mraza i snega. Kod kajsije ove 2018. godine, generalno na lokalitetima Gročansko-Smederevskog kraja gde najviše ima kajsija, bilo više nespremljenih pupoljaka, to jest dobro diferenciranih od prošle godine, zato što smo prošlu godinu imali ekstremno rodnost za kajsiju na tim lokalitetima, a opet s druge strane imali smo sušu, to jest u vreme berbe i kasnije jako velike vrućine, tako da je biljka sama zbog tog roda koji je bio, taj broj diferenciranih pupoljaka za narednu godinu bio manji. Tako da mi sem tog snega, to jest taj negde sredina marta što je bilo malo hladnoće, kajsije već na nekim lokalitetima bilo u cvetanju, prvenstveno mislim na te rane sorte, generalno je bilo nedovoljno cvetanje kajsije. To jest ove godine kajsija nije previše cvetela, pa zato nema ni roda kajsije. 2018. godina je inače karakteristična da je što se tiče rodnosti kajsije. Imamo u Vojvodinu gde je bilo izmrzavanja od tih mrazeva februarskih hladnoća od 80 do 100%. Imamo ovaj deo Smederevsko-Gročanski pa dole Čačak, opet imamo drugu varijantu, taj deo Suvobora i taj deo Čačka koji gaji kajsiju je imao u par navrata grad sem tog manjeg prinosa, gde i kod njih bilo manjeg cvetanja kajsije i manje rodnosti kajsije. Tako da je generalno godina što se tiče kajsije sa dosta manjim prinosom na nivou Srbije. Kad imate prinos manji, imate i kvalitet manji. Tako da je generalno su ljudi bili manje više razočarani što je sama količina rodnosti u njihovim voćnjacima mala, tako da je generalno su ljudi i manje ulagali, gledali su gde god mogu da uštede, pa imamo to da sad imamo u vreme berbe 10 dana unazad velike količine padavina koje izazivaju same po sebi patogene, prvenstveno mislim na Moniliju frutikulu koja izaziva trulež plodova kajsije i pucanje plodova jer su to u tim voćnjacima plodovi prekrupni gde dolazi do pucanja plodova oko cvetne drške. Tako da je samo interesovanje, to jest na tržištu nemamo previše dobar kvalitet, znači sa časnim izuzecima nema kvaliteta velikog. Uvoznici, to jest izvoznici su oprezni što se tiče kupovine proizvoda za dalju prodaju, znači da li će to ići na naše tržište pa će sama konzumacija biti kraća i brže će se pojesti i potrošiti ili će ići za Rusku federaciju gde opet moraju plodovi da budu pripremljeni za to tržište. Tako da je cena se kretala negde od 50 dinara za sitnije plodove do 100 dinara za jako dobar kvalitet. Znači pričam konkretno o tim sortama sa vremenom zrenja koje je trebalo ići kasnije, a opet zbog tih nekih temperatura u maju i junu smo ušli minimum 2 nedelje ranije u berbu. Višnje su dobro rodile, ali sa malo prvoklasnih plodova, pa su mnoga stabla ostala neobrana, a cenu diktiraju hladnjačari. Generalno što se višnje tiče, opet to je neka politika, politika manje više hladnjačara. Hladnjačari su ušli u berbu bez zaliha, to se prosto nije desilo nikada, a ove 2018. znači 2017. je prodata cela, upravo zbog toga što je bilo manjeg prinosa i zmrzavanja prošle godine, onaj aprilski mraz je ipak bile su manje količine. Ove godine je bilo prinosa, količine su velike. Ono što se desilo 2018. godine vezano za sve voćne vrste, ne samo za višnju, prvenstveno mislim na trešnju se to videlo onako adekvatno, prenosi se na višnju, pa i na ove druge voćne vrste, te visoke temperature u maju i u aprilu koje su skratile vegetaciju. Šta to znači skratile vegetaciju? Svaka voćna vrsta ima određeni period od cvetanja do berbe. Znači mi smo imali i kod
trešnje i kod višnje posebno, taj period je skraćen za 10 do 15 dana. A opet to znači kad vi skratite voćnu vrstu, skratite, to je sazrela je ranije 15 dana, a to znači da smo mi dobili, da tih 15 dana bi ona više porasla, to je plod bi bio krupniji. Tako da jeste bilo problema ove 2018. godine sa kvalitetom višnje, u smislu da je bila krupnoća problematična, posebno zbog toga, tamo, zbog toga što je sama rodnost bila dobra višnja ove godine, gde god je bila rodnost veća, imali smo opet april, maj sa velikom izraženom sušom i visokim temperaturama, gde je vode trebalo za nalivanje plodova i samu krupnoću bolju, tako da je to dovelo do toga da je kvalitet lošiji. A opet što se tiče te neke kupovine i te neke višnje, tu je sad više igra tih nekih viših slojeva i igra hladnjačara. To je prosto nešto što se radi godinama i godinama se taj neki scenario vezan za višnju svake godine ponavlja. Bar 10 godina unazad ljudi koji prate to, prosto to je neki scenario koji ide svake godine iz godinu u godinu. Ove godine je karakteristično da je mnogo ostalo neobrano. Ostalo je jako puno neobrane trešnje, znači stabla puna jer je kvalitet bio loši, nisu hteli da kupuju. Pa je pitanje, ostaće i višnja neobrana na dosta lokaliteta ili u dosta voćaka, posebno tamo gde je bilo grada, pa je sve to otišlo u drugu klasu gde je cena 30 dinara i to je totalno neisplativa proizvodnja. Ako 23 dinara uzme berač, imate trošak ipak nekog rada, rezidbe, zaštite, znači bilo kog, vi ste tu, nemate, bukvalno proizvođači nemaju ništa. Veliki deo problema rešilo bi postojanje hladnjača velikih kapaciteta. Tada bi bilo dovoljno mesta za sve. Ipak, na vremenske neprilike čovek ne utiče.